sutra. Ništa, poštovane kolege, pre sve da vas sve pozdravim, a posebno gospođu Tišmu, koja nam je dala neophodni kvorum, i da na osnovu člana 70 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine otvorim 9. sednicu Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Posebno pozdravljam i našu koleginicu Mirjanu Radanović, sekretara Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, i konstatujem sa dozom radosti da postoji kvorum potreban za rad odbora. Za današnju sednicu predložio sam dnevni red koji vam je dostavljen u elektronskom obliku. Da li ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Ne. Pošto nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red i pitam ko je za. I konstatujem da je odbor usvojio sledeći dnevni red: pod jedno, razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom u pojedinostima, razmatranje predstavki i predloga građana, i pod tri, razno. Dostavljen je zapisnik 8. sednice odbora. Pre nego što pređemo na razmatranje dnevnog reda, molim da se izjasnimo zapisniku. Stavljam na glasanje zapisnik 8. sednice odbora i pitam ko je za. I konstatujem da smo usvojili zapisnik 8. sednice odbora. Prelazimo na razmatranje dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom u pojedinostima. Na predlog zakona je podneto ukupno 5 amandmana, a od navedenog broja vlada u svom mišljenju prihvatila 2 amandmana, i to vladin amandman na član 14 i narodne poslanice Milanke Jevtović-Vukojičić na član 21 predloga zakona. Ostale amandmane vlada nije prihvatila. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da su svi amandmani u skladu sa pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Niko se ne javlja. Onda pristupamo glasanju. Stavljam, dakle, na glasanje amandman na član 3, koji su zajedno podneli narodni poslanici Đorđe Komlenski, Marijan Rističević, Bojan Torbice i Ana Karadžić, koji vlada nije prihvatila. I pitan ko je... Ne glasa se za to. Da, da, da. Ne glasa se. Ne glasa se. Neko je upalio sam. To je ovo srednje. Pa znaš što vlada nije prihvatila. Tako je. Koji vlada nije prihvatila? Nema veze. Bitno je većina da. Dobro. Konstatujem da odbor nije prihvatio amandman. Prelazimo na drugi amandman, na član 6, koji su zajedno podneli narodni poslanici Đorđe Komlenski, Marijan Rističević, Bojan Torbic i Ana Karadžić, koju vlada takođe nije prihvatila. Pitam ko je za, ko je protiv. Konstatujem da ni ovaj amandman odbor nije prihvatio. Na član 7, koji su zajedno podneli narodni poslanici Đorđe Komlenski, Marijan Rističević, Bojan Torbica i Ana Karadžić, koji vlada nije prihvatila. I pitan ko je za, ko je protiv. I konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. I na član 14, koji je podnela vlada, pitan ko je za. Da, da. I konstatujem da je odbor prihvatio ovaj amandman. Na član 21, koji je podnela narodna poslanica Milanka Jevtović-Vukojičić, pitam ko je za. I konstatujem da je odbor prihvatio ovaj amandman. Ukoliko niko ne želi reč, zaključujem raspravu u pojedinostima. I konstatujem da je odbor u skladu sa članom 164 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine razmotrio amandmane koje su na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom podneli narodni poslanici Đorđe Komlenski, Marijan Rističević, Bojan Torbica, Ana Karadžić, Milanka Jevtović-Vukojičić i vlada. Odbor je odlučio većinom glasova da predloži Narodnoj skupštini da prihvati amandman na član 14 koji je podnela vlada i na član 21 koji je podnela Milanka Jevtović-Vukojičić. Ostale amandmane odbor nije prihvatio. Predlažem da izvestilac na sednici Narodne skupštine bude Milanka Jevtović-Vukojičić, zamenica predsednika odbora, i prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, a pre toga da zahvalim koleginici
iz ministarstva i možete da idete. Dok mi polako prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Prijetno. Vidimo se. Na drugu tačku dnevnog reda, odnosno razmatranje predstavki i predloga građana. Radna grupa za predstavke i predloge je razmotrila prispele predstavke i sačinila svoj predlog za postupanje po istima. Pitam članove odbora da li imaju pitanja za radnu grupu, odnosno da li izvestilac radne grupe želi neku od predstavki posebno da obrazloži. Pošto se niko ne javlja, onda stavljam na glasanje predlog radne grupe u celini i molim vas da se izjasnimo ko je za. Dobro. Ja samo u pojedinostima smo glasili. Obzirom da smo se svi opredelili za, konstatujem da smo prihvatili predlog radne grupe i prelazimo na treću tačku dnevnog reda, pod razno, i u ovom slučaju dajem reč koleginici Milanki Jevčević-Vukojičić, članici pododbora za praćenje socijalne politike i smanjenje siromaštva, i molim da izvesti odbor o najnovijim dešavanjima u vezi sa pododbor. Izvolite, Milanka. Zahvaljujem. Ja želim da obavestim odbor da planiranu sednicu koju smo kao članovi odbora, odnosno kao pododbor, bili planirali na području autonomne pokrajine Kosova i Metohija, odnosno Kosovskoj Mitrovici, a u dogovoru sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju odlažemo. Pre svega, sada nije bilo moguće da članovi odbora održe svoju sednicu iz bezbednosnih razloga. Ono što takođe želim da naglasim i što smatram jako važnim, naš cilj, sem razgovora sa građanima i predstavnicima nadležnih institucija u Kosovskoj Mitrovici, bila je i podela slatkiša, odnosno donacija deci školskog i preškolskog uzrasta. Ta donacija slatkiša u količini od 5 tona je otpremljena na Kosovo, a mi se nadamo da ćemo našu sednicu pod odbora, kada se steknu uslovi za to, održati, o čemu ćemo naknadno obavestiti odbor. Zahvaljujem. Zahvaljujem na ovom izveštaju. Pitam da li još neko od članova odbora želi reč povodom tačke razno? Ne želi. Onda, eto, koristim priliku da po ovom ubrzanom postupku zbog mnogobrojnih obaveza pre svega zahvalim svim prisutnim koji su došli danas i koji su imali strpljenja i konstruktivnosti da sačekamo da dođemo do kvoruma. I ovim zaključujem ovu 9. sednicu odbora uz još jednom zahvalnost svima vama. Hvala vam.